Dobro jutro. Danas je 9. oktober, dva dana ništa nisam snimala, htjela sam malo oduška. Sad sam zamijenila vodu cveću koju sam dobila od rođaka. Mnogo je lijep buket. Evo ga i moj Biedermeier. Tako bi ga nekako sačuvala, ali znam da nije moguće. Menjam vodu malo češće, bar da potreba koliko je moguće. Tako da mnogo mi je lepo cveće. Ja inače mnogo volim prirodno cveće, ali mi je žao što tako brzo vene. Elem, doručkujem, pravim tost i posle ću imati obuku sa ovom devojkom sa kojom radim i onda ću vidjeti da spremam ručak ako budem imala vremena da snimim neki video. Juče sam izbacila vlog broj 14 u kome sam snimila naše delove našeg venčanja, u stvari ubacila delove. Nadam se da vam se sviđa i hvala vam mnogo na divnim čestitkama koje ste mi pisale ispod. Evo, htjela sam da vam kažem da ukoliko volite nagradne igre, ja ću u skorije vrijeme organizovati, već odmah posle ovog vloga, organizovat ću nagradnu igru u kojoj će biti više nekih sponzora, da tako kažem. I moći ćete da učestvujete i da imate veću mogućnost da osvojite nešto, obzirom da će biti recimo po 5-6 nekih nagrada. Ja se sad ovako vrtim, da nisam vam pokazala, dobili smo i ikonu iz hrama u kome smo se venčali, car Konstantin i carica Jelena. Dakle, to je onaj hram tamo. Tako da, eto, htjela sam vam kažem za tu nagradnu igru, da me pratite na Instagramu obavezno, zato što će biti vezana za Instagram. Ništa posebno nećete morati da radite, da zapratite te profile koji će darivati nagrade. Naravno, pratite mene i da objavite na storiju objavu za nagradnu igru. Tako da, stvarno ništa komplikovano. Da vam bacim hint i najavu, pa ćemo se već detaljnije dogovarati kad se bude približilo. Ja sada idem da jedem, a mi se čujemo kasnije. Htjela sam da vam se javim i da vam pokažem novi paket koji sam dobila od kozmetika i parfemi RS, dakle kozmetika parfemi RS sajt, profil na Instagramu, sve će vam biti ostavljeno u opisu ispod videa. Prilično je velik, obzirom da oni imaju samo kozmetiku i šminku, pod znacima da ona samo, znači nisu to neke glomazne stvari, tako da sada ćemo ga otvoriti zajedno. Ja moram iseći ovo pa ću onda i snimiti šta sam to dobila. Inače, mnogo im je dobra ova lepljiva traka da se tačno vidi od koga je. Ništa, samo da secnem ovo i onda se javim da vidimo šta je unutra. Evo i mene. Snimam se ovako da bi se bolje možda vidjelo šta i kako. Elem, kućno izdanje u fulu. Završila sam obuku. Danas smo se šminkala nešto plavo na ovom oku. Primetite da je tamnije. Elem, kozmetika i parfemi. Sad sam vam pokazala paket. Otvorila sam ga ovako, verovatno naopako, ali nema veze. Sve vam stigne ovako lepo spakovano. Ove podsketale folije su tu i svašta tu nešto ima. Ja sad znam, sećam se šta sam izabrala otprilike, ali hajde otvarat ćemo ovako redom. Što je dobra. Ovo je Donegal četka. Ja sam čula da su njihove četke baš dobre. E sad, zapečaćena je ovdje, ima ovo, pa neću sad otvarati, ali svakako ćemo probati u novitetima. Ona ima neku duo fiber dlaku, ili trio fiber dlaku. Rosy Vibes se zove. Baš je lepo ovako pakovanje sa roze drškom. Znate se, meni mnogo suše ruke, suše mi se stopala u zimskom periodu, suše mi se lice i vidjela sam da imaju neke kreme za ruke od kozijeg mlijeka, dakle na bazi kozijeg mlijeka, i poslali su mi obe. Jedva čekam iskreno da
U stvari ovo je hand cream i foot cream, znači stopala i za ruke. Jedva čekam da probam i jedno i drugo. Tako da hvala i na ovome. E, ovo je stvarčica koju sam videla, možda najjeftinija na sajtu ako ne računamo maske, ali ja nisam uvek da biram samo najskuplje, i čisto daj da bude najskuplje, znate da nisam u tom fazonu. Izabrala sam najjeftiniji puder, 400 i nešto dinara košta, ali sam čula da je mnogo dobar, Mineral Silk and Lift puder od Ingrida i zaista se radujem da ga probam, mnogo volim te stvari koje su tako jeftine, a rade posao, tako da jedva čekam, kako bez ovoga, blender, suši mi se usta kad sam već kod sušenja svega i svačega, blender za blendanje pudera i kremastih proizvoda. Rekli su mi da je ovaj najprodavaniji zato što je prvi koji mi je izašao, tako da eto, odlučili smo se da to bude ovaj. Sve u svemu probam i javljam. Divno, ovoga se ne sjećam da sam izabrala, ali ekstra hijaluronska face, dakle krema za lice, za hidriranje i smoothing, dakle za ujednačavanje tena, također na bazi proteina iz kozijeg mlijeka. Baš se radujem ovome. Ima 50 verovatno mililitara, tako je. Sljedeća stvarčica, ovo sam tražila, ovo je prva stvar koju sam tražila, zato što sam vidjela da ga svi hvale i hoću da vidim baš o čemu se tu radi, mada sve što ima u sebi argan ja volim, baš volim, osim ako nije onako nešto pre jako i prekoncentrovano, onda stavljam u nekoj manjoj količini. Ovo je serum za kosu, za suvu kosu i zimi i ovako blajhano, vidite kako će mi biti potrebno. I poslali su mi tri maskice, aha, imam još nešto, poslali su mi tri maskice, pored ovih maskica, tri puta po tri zapravo, divno, dakle, lifting, anti-age i anti-pollution, ovo sam počela češće koristiti u posljednje vrijeme, dakle, ta neka zaštitna maska protiv zagađenja koje sad idu tokom zime. Sjajno, jaj maske. I ovo mislim da je posljednje, samo da izvučem. Znam šta je ovo, ovo sam željela da probam. Također, dosta hvaljen proizvod. E sad ja ovo odlepljujem. Da, lepo spakovano da se ne bi polomilo, svaka čast na tome, to cenim, da, kako je dobar, highlighter, ovo je highlighter, znači ko moja glava otprilike, vidite koliko je lep, ne znam da li će ga hvatati kamera kako treba, jedva čekam ovo da probam, što je dobar, da, ovo ćemo probati na mom licu, ja ću probati. 25 grama isto kao onaj bronzer koji mnogo volim i sad je s ovim sve u redu, prošli put mi se polomila. Polomio mi se ovaj mehanizam. Tako da to je to, sve sam otpakovala. Želela sam da snimim to ovako i nadam se da vam se sviđa. Obavezno me zapratite na Instagramu ako niste moji pratioci, na ovom i na onom drugom, profesionalna šminka Inđija, jer slede neke jako lepe, zanimljive nagradne igre. Vidimo se. Poljubac. Dobro večer. Ja ću sada da večeram. Pravila sam opet onu piletinu u tosteru. Iceberg salata, krastavac. Išli smo malo pre do Lidla. Nakupovali smo se svih tih nekih stvari koje volimo da jedemo. Da večeram, pa moram da snimim za story, ili ću to možda ostaviti za sutra, šta sam dobila od kozmetike i parfemi, malo pre ono što sam snimala. I sutra opet imam obuku, opet sam ja na jednom kadru, sutra opet imam obuku i u subotu bi trebalo da idemo za Beograd, u nedelju opet vidjet ću da li ću imati obuku, nikad ne znam unapred. Nekoliko dana i to bi bilo to za danas, dakle baš sam sad nešto gladna da večerom idem pod tuš i idem da spavam, pa se vidimo mi sutra, ćao. Opet ja treperim tako da sam isključila
ova svetla sa ogledala. Bila sam kod ginekologa danas, sve u redu, moram se pohvaliti. I kad se vratila kući, to jest pre toga sam dobila paket od profila, pardon, sa kojim ću sarađivati, nadam se i sad i u buduće, što se tiče onih nagradnih igara koje sam vam najavljivala. U pitanju je profil koji prodaje cipele i ja sam izabrala jedan par za sebe. Toliko su lepe, toliko su lepe. Ako me pratite na Instagramu, videle ste ove fenomenalne cipelice, znači toliko su mi ono moćne i rokerske i opet i za uz suknju, i za uz haljinu, i uz kožnu jaknu, plešana mašna, ne znam koliko će se videti, ove nitne koje su prave, dakle nisu samo nalepili nešto, Reissverschluss, ma toliko su mi dobre. Ovako da se vide malo lepše s ove strane. Fenomenalne su mi, stvarno sam se mnogo oduševila, jedva čekam da ih nosim. Danas je inače petak, kao što sam malo pre rekla. Ja sutra verovatno idem na sajam kozmetike, još uvek to nije sigurno. Ono što sam danas radila, hajde da vas povedem da vidite. Mi smo inače u krečenju hodnika. A ja sam danas sređivala ormar. Ovaj ormar nam je od poda do plafona, to nam inače jedini ormar u kući. Nalazi se u spavaćoj sobi i jedini je dok ne budemo sredili sobu pored. Danas sam prebacivala zimske stvari, sređivala sam sve onako kako ja to mislim da treba. Gore pobacila letnje, dakle to su mi sve gore letnje stvari. Ovde su majice koje ja inače nosim i preko zime za svaki dan. S ove strane su neke zimski duksevi za po kući i majice na bretele koje nosim isto preko cele zime u svim mogućim bojama ih imam. I ovo je deo gde uglavnom stoje Igorove košulje, džemperi i duksevi. I ovako ima jedan moj duks ovde i neka trenerka je moja. I što se tiče ovog donjeg dela, ovo su njegove trenerke, donji delovi, ovo su moje helanke i trenerke i moje farke. Znači to sam danas prebacivala i to će biti to dok se ne bude, pardon, kupio drugi ormar. Ovde ništa posebno nisam sređivala, mnogo je veliki haos u ovome, to jest nije toliki haos koliko je sve zgužvano i jedva čekam stvarno da uzmemo još jedan ormar i da lepo sve sredim, jer se više nema mesta šta ubaciti, ovo je sve tako gusto, izluđuje me bukvalno. Tako da eto, to sam htjela da vam kažem, da sam najzad odradila rokadu što se tiče letnjih i zimskih stvari i sad mogu da se bacim na sređivanje te druge sobe, ali cipele su mi fenomenalne. Ništa. Idem da postavim Igoru da jede, dolazi s posla, pa se mi vidimo malo kasnije ili eventualno sutra. Ćao! E, mi krećemo. Htedoh vam pokazati styling za danas. H&M je bluza, ovo je ona koton ogrlica ključ, mango sako, Steve Maiden torba, znači bukvalno samo nju nosim, Zara farke, ja mislim da su ovo šafran, espadrile, pardon, Miu Miu naočare i to je to, stavila neki nakit, sat i polazak, pa vam se javljam uz put. Ćao!
Hello. Gde smo, Igore? Hello. Stari teren. Ne, ovo je neki blok. Samo ne znam koji je. Znam, on je dole 70. Dakle, Beograd. 71. Idemo da jedemo najbolje pljeskavice sa susamom. Uvek tu jedemo kad smo na Novom Beogradu. Šišćevap ne može da je priđe, tako da... Da, to nisam jela. Znam da je puno luka. Ne, debelo je. Tako da snimit ću da vidite kako je. Dobro. Kako ide ono, prvo se fotka i snima, pa se onda jede. Dakle, najbolja pljeskavica ikada. Tanka, ukusna, ni previše masna, ni previše posna. Savršenstvo, zero kola. Tako da ćemo sada da jedemo i idemo dalje. Uputi nas gde smo. Tu smo uz reku sa Nove Beogradske strane, blokovi, ovo, ono. Vidi ga ovaj iz kota tamo, evo, se tako zove. Da, idemo malo pored reke. Gledamo šta ima pored reke. Da li još uvek rade splavovi. Splavevi. Splavevi. Idemo. Lepo je ovdje. Nimi psa. Ćao, guzice. Neko je. I ovo male. A neki raj za pse. Mahni. Hajmo, idemo. E, čekajući kod doa. Plovke. A vidi ga golub, zidu golub baš, kako li Jana. A, ovaj. Da. Da. Wait, wait for me. Ovde je lep. Ovo ljubičasto. Neka slikanja. Znala sam da je ovo za Partizanov neki. Baš sam čekala da vidim. I sad idemo, da ja vidim moju mamu, idemo malo na sajam. Pazi, ono je podmešče. Moj profesionalni fotograf je završio slikanje. Vidite se po slikici. Možeš ti malo glasnije da pričaš? Vidiš šta smo našli, snimi šta smo našli, šta sam našla, savršeni.
Da! Savršen! Ja sam pročitala savršen. Da, moje patike su savršene, da vidim što piše. Aaaa! Ljudi! Zvezaš. Da li je moguće da sam ovo našla? Savršen pat. Slikaj! To je to. Uzmi s jedne strane. Slikaj, to će mi biti... Čekaj, moram da ugasim onda. Ne, samo slikaj. Hajde, lupi fotku. Evo da ti ostane. I lazare da sede u kafanu. Malo jedeš kjeplice, malo se šminiš. A? Mahni. Ti kupeš šminku ili jedeš, ode šta radi? Ja sam došla ovdje da stavim hrane. Tako je se. Ajde. Što je dobro. To je to.
toga. Koji je miris? Miris. To je foja. Na neku, nekam... Ne znam. Gricni. A ima nešto, kao, miriš, slatkasto. Da, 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 kapućina. E pa čao, posljednje javljanje za ovu nedjelju. Nedjelje, ne samo što je kraj nedjelje, nego je ono i nedjelja, baš dan. Ja sam se htjela odjaviti sa ovim snimkom, sad sam radila live na Instagramu. Radila sam neki make-up za zelene oči, recimo, pošto sam stavila zelena s očima, tako se je pogodilo da sam baš to radila. Nadam se da će mi se svidjeti, ovo sve mnogo bolje izgleda na slikama, naravno, zato što kamera ubije 50%, ako ne i više. Sve u svemu, da, znači kad vi ovo gledate, uveliko ide nagradna igra, učestvujte obavezno, možete osvojiti neku od lepih nagrada. Dakle, ima ih više. Sve u svemu, hvala vam na gledanju. Nadam se da vam se vlog dopao. Bio je onako šarenolik. A mi se vidimo za neki dan u nekom novom videu i naravno sljedeće nedjelje u novom vlogu. Ljubim vas. Ćao!